Opušteno. Dobro večer, poštovani gledalci City televizije. Evo je nas u novoj emisiji Opušteno. Popićemo gutlja i pasku kafe. Ostanite sa nama 60 minuta ili ćete videti i upoznati, mnogi ga od vas već i poznaju, ali upoznaćete jedan izuzetan dom. Kao čovjek koji radi u gradskoj biblioteci, evo, ceo radni vek sam okružen knjigama i svime ono što one pružaju, što donose. Zbilja je čast kad se uđe i u kućnu jednu biblioteku koja je reprezentativna, velika i vrlo bogata. Bogata vrednim delima, vrednim ostvarenjima, vrednom literaturom. Da ne dužim više, tek da vas upoznam, Svetislav Rajšić, moj stari drugar, prijatelj, poznanik, znanac, čovjek koji toliko voli i ljubi knjige da je meni, ja sa uživanjem sam došao u tvoj dom i vrlo mi je, ajde kažem, drago što smo skupa i što ćemo u ovoj emisiji malo da prošetamo, da nam pričaš da zapravo nije jednostavno sakupiti sve ovo. Kako si počeo? Se sećaš možda prve knjige, kad su ti možda roditelji, možda rođendan, možda si u školi dobio ili prve knjige koju si dobio? Pa ne sjećam se, ali ti nisi prvi put ovde, ti si sad prvi put ovde s kamerom, to je dobro, da. Pa ne sjećam se, zapravo biblioteka je jednim delom nasleđena, pa ne mogu da budem precizan kad sam počeo ja da se bavim bibliofilijom, ali nasledio sam jedan deo biblioteke od majke koja je voljela knjigu, pa sam i ljubav prema knjizi nasledio od nje zajedno sa bibliotekom, ali mislim da sam svoje prve police ili svoju prvu policu imao sa nekih 9 ili 10 godina. Da je onda u našem domu postojao jedan ćošak koje su zauzimale moje knjige, koje su bile dečije, pretpostavljam. Vidi, ja kad se prisjetim tih, to je, znači, već smo nekako posle 10. godine smo 11. viši razredi osnovne škole. To je ono kao viši razred, 5., 6., 7., 8. Ali onda već počinje i Robinson Crusoe, počinje Tom Sawyer, počinje Winnetou, počinje Old Shatterhand, počinju Karl May. I družina Pere Kvržice i sve ostale knjige. Branko Ćopić, jeste. I sve knjige iz našeg detinjstva. Ne mogu da se setim koji je to bio redosled, ali to je bio otprilike početak moje prve biblioteke koja je bila nezavisna od kućne biblioteke. Dakle, imao sam svoj kutak, svoju policu koja je bila moja i ja mislim da je to bilo tako u 4. ili 5. razredu i od tada datira zapravo moje kolekcionarstvo knjige. Šta to znači da si onako sebično imao, kad kažem sebično, mislim u plemenitom smislu, čuvo, to je moja polica, to su moje knjige, to ih ja brišem, čuvam. Tako je, ovo je kućna biblioteka koja je zajednička, a ovo su samo moje knjige. Tipično, ono, dečije sebično. Ali je dobro, ne, dobro je ako čovjek, ako dete od malih nogu krene da formira nešto što je njegovo, pogotovo kada formira nešto kao što su knjige. Da, tako da od tada datira ta neka ljubav prema knjigama i naravno kao i svako kolekcionarstvo ono uzme čoveka pod svoje za ceo život. Dakle, to je bilo pre nekih 45 godina i može se reći da od tada skupljam knjige i od tada gradimo ovu našu kućnu biblioteku i od tada kuburimo sa prostorom sa knjigama, što si video i sam. To je problem svih biblioteka na svetu, da se... Ali reci mi, ajde nekako, jel imaš možda orijentacionu cifru, koliko ih imaš ovde? Pa evo, ti si stručan, reci, pošto video si i znaš otprilike sve što je... Da, teško mi je reći, ovo je ne znam koliko hiljada knjiga. Ima li je zbilja reprezentativno? Video si i u garaži, video si... Da, ja sam bio u nekim kućnim bibliotekama koje jesu, ali ovo tvoja sigurno da spada u jednu od najvrednijih. Pogotovo što vidim da je ona seriozno skupljena, da tu ima kompleti koliko od Dostojevskog, od Kronina, od ne znam ja, čitave biblioteke su zapravo od knjiga ovde. Pa ima nekoliko desetina hiljada knjiga i ima naravno i klasika i knjiga iz oblasti religije, iz oblasti psihologije, pedagogije, moje primarne neke profesije, iz oblasti umetnosti, muzike. Dakle, iz svega onoga što me zanimalo kroz život i jeste u pravu si, ovo je jedna od većih biblioteka. Znam da Marić isto ima veliku biblioteku u Beogradu, pokojni Joca Ristić je imao, režiser, on je imao veliku biblioteku, pokojni Ćirilov je imao veliku biblioteku. Mislim da najveću biblioteku privatnu koja postoji na teritoriji Jugoslavije ima jedan Novosađanin koji je svojevremeno meni objavljivao knjige. Bavio se izdavaštvom, ne znam da li to još uvijek radi. Recimo, njegova biblioteka broji, mislim, preko 100.000 knjiga.
video si naš dom, naš Da. dom je tapaciran knjigama i svi zidovi su tapacirani iz svih prostorija, ali mi za razliku od njega imamo nešto i nameštaja, imamo trpezariju, imamo kuhinju, imamo kuhinjske elemente, on nema ništa, on ima samo knjige. Njegova je cela kuća, Da. ja mislim da mi je u kupatilo u policama, njegova je cela kuća, to je neka kolekcija koja je zaista impozantna i što je najinteresantnije, uglavnom je to literatura iz oblasti religije. Tako da verujem da je to najveća privatna biblioteka koja postoji, a kažem mi koji se bavimo kolekcionarstvom knjiga se međusobno znamo i komuniciramo i pomažemo jedni drugima da dođemo do nekih knjiga koje su zanimljive, mada to više uopšte nije teško. Nekada je bilo mnogo teže doći do knjiga i nekada su biblioteke mnogo više govorile o ličnostima nego danas. Ipak ja jesam od onih koji, znajući da iza svake knjige postoji trud, postoji znoj, pa ako hoćeš i finansijska težina svake knjige, znači odricanje zarad knjige treba vrlo ceniti. Pada mi na pamet da je najčitanija knjiga na svetu svih vremena je naravno Biblija. A ona druga sentenca koja mi pada na pamet, govori se da je Gaston Bachelard filozof, ali mnogi pripisuju da je to Borges rekao da raj zamišlja kao veliku biblioteku, jer ti je na dohvat ruke i poezija, i proza, i priča, i esej, i putopis, i sve. I mi u biblioteci, a ovo jeste biblioteka, tako to i doživljavamo. Da li ti doživljavaš ovo nekako rajski? Pa da. Walter Benjamin, čuveni nemački filozof, je svojevremeno pisao, i sam je bio kolekcionar, i sam je skupljao knjige i pisao je mnogo o kolekcionarstvu. I onda je on dobro definisao u to vreme da je svaka kućna biblioteka zapravo ogledalo i otisak prstiju i psihološki profil gazde te biblioteke. I bio je potpuno u pravu. Nekada u stara vremena uđeš čoveku u kuću, pogledaš koje knjige čita, odmah shvatiš koja su njegove interesovanja, koje su mu želje, koji su mu snovi, šta bi želeo da postigne. Recimo, možda je interesantno pomenuti da je Hitler bio veliki bibliofil i to ljudi malo znaju, da je imao nekih 16.300 knjiga u svojoj biblioteci i vatreno ih je čitao i gutao, iako nije imao neko formalno obrazovanje, da je tada, pre nego što je došao na vlast, neki tim psihološki u sastavu socijalnog radnika, psihologa, psihijatra ušao u njegovu biblioteku i da je pogledao i delimično procunjao kroz biblioteku šta on čita, onda bi shvatio da čita antisemitske knjige, čita Henrya Forda, čita Dietrich Eckarda, čita knjige koje su zadojene mržnjom, čita knjige o vojskovođama, o ratu, čita i neke druge knjige, Robinson Crusoe, čita, ne znam, Karl Maja, čita, ne znam, Don Quixota, neke knjige gde se vidi da je čovjek potpuno izolovan, otuđen, sam. I mogo bi da definiše da bi taj čovjek kad tad mogao da postane svetski zločinac. I vjerovatno da nije postao svetski zločinac u ratu, on bi vjerovatno bio klasičan Jack Trbosek koji bi tu svoju samoću, gde se zatvorio, okružio tim teškim knjigama, hranio to svoje ludilo s tim knjigama, tako da može čovjek da se protumači kroz biblioteku. I ja verujem da je Walter Benjamin bio potpuno u pravu, ali to je bilo nekada. Sada, sve ono što mi možemo da vidimo o ličnosti kroz njegovu biblioteku, uđemo u internet pretraživač ili preko Google vidimo koja su njegove interesovanja, one koji to interesuju, koji to mogu, službe ili hakeri, i preko onih crvića koje mi ostavljamo na internetu, šta gledamo, šta tražimo, šta nas interesuje, sve o nama znaju. Tako da nekad je to bilo biblioteka, a danas je recimo internet taj koji odaje ličnost u potpunosti. A što se tiče biblioteke, pitao si kako se čovjek osjeća, i fizički i psihički se osjeća zaštićeno. To mi je trebalo dugo da shvatim da kada, pošto mi živimo ceo život tapacirani knjigama, u svim prostorijama, i uvek imamo taj smeštajni problem knjiga, jednog momenta sam shvatio da to jeste veliki teret, ali da kada se bilo odakle sa bilo kakvim problemom vratim u svoju kuću i kada se vratimo u to naše okruženje, imamo utisak kao da smo u tvrđavi, kao da smo zaštićeni od svih zala koja se spolja dešavaju, i mislim da je to možda za mene najbitniji osjećaj da u biblioteci
i u svojoj, i u tuđima, pa i u tvojoj, gde sam pisao neke knjige i kod tebe tražio tvoju pomoć, uvek sam se osjećao nekako zaštićenim. Knjiga nekako meni pruža utočište, zaštitu, sigurnost, izvor, neki bedem, neki veliki zid koji te brani od spoljašnjosti. To je sigurno tačno, jer knjiga jeste nešto što čovjeku samo dobro može doneti. Tek mi smo se i upoznali u biblioteci, to je jedna, nazovimo je, specijalizovana biblioteka u Srpskoj pravoslavnoj crkvenoj opštini, koju smo obnovili posle toliko decenija, koja je bila ostavljena tek tako, znači obnovili smo da je ona u funkciji, da bismo se kasnije i u gradskoj biblioteci gde radim družili. Tvojih 30 knjiga, tačnije 32 knjige imaš, ali nemam još uvek sve, tako da dostavit ću ti spisak da dopunimo zavičajno odeljenje, jer ti kao zavičajni stvaralac treba da imaš sve knjige i na zavičajnom odeljenju. Tek hteo sam te pitati, čitajući knjige, u jednom trenutku čovjek dođe i biva isprovociran da se okuša u tome. Znači, završavajući škole, svi smo i pisali pismene zadatke, domaće zadatke, lektire i tako dalje i tako dalje. U jednom trenutku čovjek bude isprovociran da se i sam okuša u pisanju. Da, potpuno si u pravu. Čitanje i pisanje su zapravo braća blizanci. I svako ko mnogo čita, ko voli da čita i koji u okruženju knjiga, ubeđen sam, kad tad pokuša nešto da napiše. Veliki broj ljudi to i uradi i napiše, makar za svoju dušu, ostavi negde u rukopisu. Ako i ne napiše, ali siguran sam da svi koji mnogo čitaju planiraju da jednog dana nešto napišu, da li će to biti esej, priča, roman ili poezija, ali zapravo jeste. Kada mnogo čitaš i kada si u okruženju knjiga, neizostavno se javi taj poriv za pisanjem i samo je pitanje možda životnih opredeljenja ili životnih situacija, da li će čovjek to zaista i uraditi. Mislim da je to isto, ili je to, mislim, neko rekao da prvi stih pesniku daruje Bog, a ostale stihove mora sam da nađe. Tako i u pisanju knjige, priče, prvu temu, prvu rečenicu daruje Bog, a ostale pisac mora sam da nađe, ali je daleko lakše, daleko brže, daleko veći motiv ako to radi kao čitalac knjiga i mislim da je to neizostavno da svako ko puno čita pokuša da piše. Među prvim knjigama koje su došle na zavično odeljenje, a evo ovdje vidimo jedan stub tvojih knjiga, koje su zbilja, i ja sam ih dobar deo, njih sam pročitao, rekao, ima još neke koje još nisam, ali jesu iz oblasti sporta, tačnije karatea. Karate je velika ljubav tvoja, ali karate nosi još nešto. Ja nisam tu baš vešt da nazovem da ima i delom filozofije, da ima delom nečega što čovjeka ne samo fizički smešta da bude stabilan i, da kažem, spokojno stoji na zemlji, nego da je pre svega psihički u nekoj ravnoteži. Pa da, ja sam u karateu dugo i to jeste jedna od tema mojih interesovanja. I zapravo sad kad definišemo od tih 30 knjiga, mogu da kažem da je po jedna od trećina od svakih od tema koje mene zanimaju. Karate je 1/3 knjiga, 2/3 je istorija crkve koja me zanima i 3/3 je zapravo beletristika, romani, pesme, eseji i tako dalje. Počeo sam sa karateom kada sam počeo da objavljujem knjige pre nekih 20 godina, jer mi je to nekako bilo tada najjednostavnije. Možda mi je to bilo najlakše, jer uvek postoji strah kod objavljivanja prve knjige. Ti se sećaš, sedeli smo ti i ja, još jedan naš prijatelj u biblioteci Srpske pravoslavne crkve i sećaš se njegovih reči kada sam ja objavio svoju prvu knjigu i kada smo nas trojica sedeli, ima to 20 i nešto godina, ima toliko. Pa ima, da ih ne brojimo. Da ne brojimo. I ja sam objavio svoju knjigu i onda smo zajedno sedeli i onda sam ja razmišljao da li sam mogao da je napišem bolje, kvalitetnije, da li je trebalo objaviti ili još malo čekati. I onda ste mi vas dvojica zajedno rekli, nemoj uopšte da se nerviraš, knjiga je tu, ona ima svoj život. Onaj ko hoće da je kritikuje, neka stavi svoju knjigu pored tvoje. Se sećaš tih reči? Tačno, kako da ne. Tako da objaviti knjigu nije lako. I onda mi je bilo nekako najjednostavnije da počnem sa materijom koja se tiče karatea, sporta, pedagogije u sportu. Tu zapravo ne može da bude mnogo grešaka.
tu se čovek ne razgolićuje, tu zapravo čovek piše, koristi se stručnom terminologijom, piše ono što je opšte poznato, nema opasnosti da neko pronikne u tvoju ličnost preko te knjige i to je bio zapravo najlakši put. Kasnije, kada se objave zbirke pesama, kada se objave romani u kojima ima i delova autobiografije, to postane mnogo teže. Ali i to je faza koja se prevaziđe, pa na kraju čovjek više ni o tome ne razmišlja. Ali verovatno sam počeo sa sportskom literaturom jer je ona bila najbezbolnija. Nekako mi je bilo najjednostavnije da počnem sa tim. Pa kad je to išlo kako treba, onda sam se ohrabrio, pa sam počeo da objavljujem i pesme, i romane, i eseje, i sve ostalo što ide uz to. Da nam otkriješ, dok li si stigu u karateu, koji pojas? Pa 7. dan, crni pojas 7. dan. Sad od nedavno 7. dan. To je najviše, ima od toga? Nije, ima 10. 10 dana ima? Da. Pa blizu si? Pa nisam, ima to još jako mnogo. Još mnogo, vidiš kako sam ja upravo... Da, to sad zvuči, znaš. Da. Ali u realnom odnosu, taj 10. dan možda ću dobiti sa 90 godina. To je teren u kojem se baš slabije snalazim. Pominjao si i ostali deo svoje, da kažem, supstvene literature. Dakle, pored sporta, to je ta, da je nazovemo duhovna ili oblast religije koja te zanima. Istorija crkve, zapravo to je istorija crkve. Da. Pa to je moje staro interesovanje o kome znaš i ti. Svoje vremena nam i sveštenstvo puno pomagalo i tebi i meni i našim prijateljima zajedno, pa smo i radili na tome. I kada sam odlučivao da upišem te druge postdiplomske studije, onda sam se odlučio za te teološke, odnosno istoriju crkve i ta moja stara interesovanja o istoriji crkve su kasnije prerasla i u moj angažman na fakultetu i objavljivanje udžbenika iz te oblasti, pa sam onda objavio i nekih 10 knjiga sa tom tematikom i uglavnom se ona koristi na fakultetu i uglavnom je to malo stručnija literatura koju čitaju baš oni koje to zanima. Ono što je možda interesantno da sam sve crkvene i župe i opštine u Subotici. Obratio sam sve krstove, obratio sam sve sakralne spomenike, objavio nekoliko tih knjiga i pored ostalih i sve srpske ustanove, to znaš i sam, to se sećaš da smo radili. Eto, to je nešto čime se bavim tako zadnjih nekih 25-30 godina i nekako to dođe samo od sebe. Zapravo sve ono što čoveka interesuje u životu, a interesuje me istorija crkve, interesuje me karate i interesuje me klasična književnost, onda se nekako desilo da sam to najviše i čitao, pa sam onda iz tih oblasti počeo i da objavljujem. Tako da to bude onako normalna stvar. Pominješ fakultet, pa ajde otkrij nam gde predaješ. Pa predajem na Teološkom fakultetu u Novom Sadu, sad već 15-16 godina. Tamo sam u zvanju redovnog profesora i to radim naravno pored svoje primarne profesije i predajem istoriju hrišćanstva i istoriju Srpske pravoslavne crkve, istoriju pravoslavlja i istoriju pravoslavne liturgike, zapravo ta 4 predmeta. I kako stigneš sve da uradiš? Misliš na predavanje ili... Pa na predavanje, na život, kako ga uskladiš? Pa eto, to u životu se napravi neka ravnoteža, pa to bude prirodno tako i kod mene, da radim sa društvenom patologijom, ti to dobro znaš, ceo život, ceo radni vek, radim sa eto, možemo da kažemo, najgorim delom društva oko nas. S druge strane, imam tu neku ravnotežu da radim sa studentima koje smatram zaista najboljim izdankom našeg društva i to mladim i talentovanim ljudima željnim znanja, tako da se ta neka ravnoteža napravi. I s druge strane, isto tako radim sa decom i sa sportistima koje opet smatramo nešto najlepšim što imamo u našem okruženju, tako da se ta ravnoteža napravi u životu i onda ništa nije teško stići. Da budem iskren, verovatno bi mi bilo mnogo teže da ne radim sa studentima ili da ne radim sa sportistima ili da nisam u sportu. Iskreno rečeno, verovatno bi morao da nađem neke druge filtere, možda bi gajio cveće ili nešto bi drugo radio, ali ovo je zaista ne samo opterećenje ili teret, nego pre svega zapravo olakšanje za mene. Lepo je slušati te i čuti da uspeš da uhvatiš tu ravnotežu, ali živimo u vrlo depresivnom vremenu. Frustracije su gotovo svakodnevne. Gde god se okreneš, svi su i u depresivnom stanju i isfrustrirani i tako dalje. Ali evo vidimo jedan niz, deo nekih gitara ovde iza tebe. Ti kao da, ne znam, muzika, šta ti muzika znači?
Da, to je zapravo to, knjige i muzika, to su ti bedemi, to su zapravo... Opušta i muzika. Da, to su zapravo te ograde, to su zapravo ti čelični okviri koje čovjek mora sebi da postavi da bi se odbranio od spoljašnjosti koja bi ga uzrujala. Svi zapravo mi pravimo neke svoje kutke sreće i svi mi zapravo pravimo neke svoje male intimne tvrđave. Neko to napravi tako što napravi fontanu u dvorištu i veliki roštilj ili ne znam bazen ili se ogradi visokim zidovima. Ja recimo to radim kroz muziku, kroz knjige i zaista to tako i fizički ispadne da smo se okružili gitarama i knjigama i fizički se zaštitili od spoljašnjosti, ali zapravo to i jeste to i jeste bekstvo od svega onoga što bi te uzrujalo, što ti smeta, što te nervira, što ti ne prija i onda napraviš neki svoj kutak, što i jeste s druge strane veliki problem. Dakle, sviraš na gitari, ali imaš sastav, grupu neku, svirate, šta? Da, imamo, ti si slušao nas i znaš da mi imamo. Pa imamo grupu, mi zovemo se Pastir, to je tako grupa nas vremešnijih muzičara koji smo sačekali svoju duboku starost, da imamo vremena da se posvetimo muzici malo više. Nije to duboka starost, pa za rock'n'roll 70-80 godina sviraju. Ali su počeli sa 18 ili 19, ali mi eto sad prvi put objavljujemo svoje snimke sa 50 godina i zapravo našli smo se, kao deca smo mi pokušavali nešto da radimo, ja sam isto kao mladić imao svoju neku prvu grupu, Titanic se zvala, s nekim prijateljima iz djetinjstva smo nešto pokušali, ali onda život uradi svoje, odemo u vojsku, zaposlimo se, porodica, život, obavez, egzistencija, tereni, školovanje. Muzika bude u drugom planu, ali uvek bude prisutna. Nikada nije nestala iz života, uvek se sviralo, uvek se nešto radilo, ali nije bilo vremena da se grupa oformi. I onda 28 ili 9, 30 godina posle toga mi se nađemo i kao da se ništa nije desilo, kao eto nije prošlo 30 godina, ajde da snimimo ono što smo pre 30 godina, ne znam, vežbali, probali, komponovali, tako da smo onda objavili ta 2 CD-a i uživamo u tome. To nam je opet jedan deo, da kažem, jedan filter i jedan deo spasa od tmurne stvarnosti, da imamo probu, da se družimo, posle toga popijemo čaj, malo se ispričamo, ismejemo, preznojimo dok sviramo i bude nam divno. Malo komponujemo, malo se šalimo i zapravo neko ode na fudbalsku utakmicu i isto to uradi na fudbalskoj utakmici, mi to uradimo sa našom muzikom i ja to uradim sa knjigama. Okružim se svojim knjigama i sa svojim pisanjem i zapravo na taj način postanem istovremeno i najusamljeniji čovek na svetu, pobegnem od celog sveta i zapravo to i jeste i biblioteka i pisanje. Zapravo čine da čovek jednog momenta može da bude najusamljeniji čovek na svetu. Naročito kad čovek piše, zaista ti tada i jesi najusamljeniji. Ne postoji niko usamljeniji na svetu nego ti kada pišeš. Ali isto tako i kad čitaš. Ako želiš da pobegneš od svega, a ti se osamiš i čitaš i ti si potpuno miran. S druge strane, za ljude koji su sami, kojima je teško, koji nemaju prijatelje, koji su stari, njima zapravo knjiga bude najbolji prijatelj i upravo suprotno, čini im se da nisu sami. Baš pre neki dan smo pričali sa jednom bakicom, našom sugrađankom, ima 80 godina, živi sama. I sad nešto smo razgovarali sa njom o šta radi i kaže ona je divno veče provela u okruženju svojih 600 knjiga. To su njeni prijatelji i to joj pomaže da se ne osjeća usamljeno. Naravno, ta bakica, da se vratimo na onu temu, i piše poeziju, ima 80 godina, ali napiše svoje pesme, svoje priče, planira da ih objavi. Tako da i pisanje i čitanje zapravo čoveka može da učini najusamljenijim, ali i najdruštvenijim bićem na svetu. I to je zapravo ono što je jako dobro. Jeste, ima nas takvih. Tek evo, mi polako primičamo se kraju prvog dela emisije. Jedno sjajno svetlo je ovde, jedna sjajna stona lampa, ali da pustim jedan spot pa da i gledalci vide taj spot i da čuju muziku koju svirate. Meni posebno drago jer jeste muzika rock'n'rolla uz koju sam i ja rastao. Pa predlažemo da može svetlost da bude. Slažem se. Ajde, neka bude svetlost, pa ćemo da popijemo gutlja i pasku kafu i onda nastavljamo drugi deo emisije. Važi.
Svaka svetlost nastaje u tvojim očima i spokoj ostaje u senci oraha. Svaki dah je ostavljen u bašti svitanja i prošlost postaje nada jedina. I kada svemu dođe kraj i svetlost krene u beskraj, tvoje lice blistaće dati sjaj. Svake noći pitam se kuda li nas prenose ove pline svetlosti, želim samo saznati. Svako jutro donosi novo vreme radosti, mnogo svetla koje sja moje srce otvara. I kada svemu dođe kraj i svetlost krene u beskraj, tvoje lice blistaće dati sjaj. Nisu više dosadne, tvoja svetlost budi me, kao sunce greje me. Tvoje ruke dolaze, cela stvarnost gubi se, čudna prizma ljubavi nekud će me odvesti. I kada svemu dođe kraj i svetlost krene u beskraj, tvoje lice blistaće dati sjaj. I kada svemu dođe kraj i svetlost krene u beskraj, tvoje lice blistaće dati sjaj. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci City televizije, u drugom delu emisije Opušteno, razgovor opušten, a kako i ne bi kad smo okruženi knjigama, i to čarovnim knjigama. Razgovaramo sa Svetislavom Rajišićem, Svetom. Dakle, ovde je taj stup knjiga koje si ti napisao. Pročitao sam i tvoje literarno ostvarenja, tvoj roman, koji je koliko vezan za Suboticu, toliko i opšti, kao i svako umetničko delo, i da taj adjutant zbilja može onako da uhvati čoveka da ga od korice do korice u jednom dahu pročita. Kako si ga ti tako u dahu napisao? Pa ne. Pisao sam ga, ti to dobro znaš, zato što si mi mnogo pomagao u to vreme i davao si mi literaturu iz zavičajne biblioteke i pisao sam ga dobrim delom u čitaonici naše gradske biblioteke. Koristio sam se istorijskom građom i pisao sam ga dugo, ja mislim jedno 2 ili 3 godine. Ali zapravo to i jeste nešto možda interesantno u mom slučaju, da ja uvek pišem nekoliko knjiga odjedanputa i čitam nekoliko knjiga odjedanputa. Kad kažem nekoliko, to bude i po 30-40 knjiga koje čitam odjedanputa, ali pišem uglavnom 5 ili 6 knjiga odjedanputa, pa se tako desilo
da te godine kada smo imali tu promociju, 96. 96. Kad smo imali promociju te godine 3 ili 4 moje knjige, zapravo se ispostavilo da je jedan put izašlo mnogo knjiga, zato što sam ih ja pre toga godinama pisao, pa su se baš te godine završile. Ali Adjutanti jeste možda najinteresantnija knjiga što se tiče Subotičana, jer obuhvata sve vezano za gradsku biblioteku, za seobu svojevremeno biblioteke i Sokolskog doma, na sadašnje mesto, za onu radnju oko ubistva one žene i dakle za istorijske okolnosti prve predstave u našem pozorištu. Možda je zato interesantna za Subotičane, a malo manje interesantna za one koji nisu Subotičani, jer obuhvata mnogo istinitih istorijskih događaja koji su bili u prošlosti ovog grada. Dakle, to je knjiga koja nas, Subotičane, pre svega može da potakne na čitanje, ali ti sigurno, pored, vidim, vrlo uspešnih, vrlo sjajnih biblioteka, celovitih, dakle, biblioteka, strane literature, sigurno imaš i naših velikih pisaca. Pa, danas zapravo nije problem imati knjigu. Danas biti bibliofil i biti kolekcionar nije tako teško. U ono vreme kada sam ja počinjao da se bavim, knjiga je bila mnogo skuplja, teže dostupna i zaista je bio podvig doći do nekih knjiga. Sada su knjige pristupačne. Bez obzira kako je teško vreme i kako je materijalna situacija kod većine ljudi teška, ali knjiga može da se kupi za cenu paklice cigareta u trafici, Umberto Eka kupite u trafici u cene jedne paklice cigareta, tako da je to sad sasvim druga priča. I danas je relativno lako praviti dobru biblioteku. Moja biblioteka sadrži zapravo sve. Od klasika do onih oblasti koje me zanimaju, ali kao i većina biblioteka ima tu i literature koje baš i nije za pokazivanja, zato što čovjek jednostavno kupi da vidi šta je to što privlači narod. Tako da ima u biblioteci knjiga s kojima se baš ne ponosim. Knjiga nekih čuvenih robijaša koje nikad nisam pročitao, ali sam hteo da vidim šta oni pišu, ili nekih estradnih umetnica, ili ne znam, 50 nijansi sivo, da vidimo šta, ili ne znam, Da Vincijev kod, da vidimo šta je ono što zapravo danas toliko masovno ljudi čitaju, ali to je svojevremeno, ja mislim, Momo Kapor dobro rekao. Kaže, na plaži čita Umberta Eka, a kući čita Coelha. Tako da svaka biblioteka zapravo ima knjiga i onih kojima se ljudi ponose i one koje bi možda malo da sakrije i da ih smesti iza drugih knjiga, tako i ova. Ali sve što se tiče domaćih i klasika i stranih klasika, sve što je objavljeno, to postoji naravno u ovoj kućnoj biblioteci, od naših klasika posebno. Uvijek je zanimljivo i interesantno nekako približiti se, pored toga što ćemo ih pročitati, naše pisce. One u samom vrhu, bio to Andrić, bio to Krleža, bio to Crnjanski. Evo, dok se kamere nisu uključile, ispričao si mi da si u Soko Banji bio upravo u prostoru gde je Andrić pisao svoje dela. Da. Pa, zapravo sada kada govorimo o klasicima, Andrić, Krleža, Crnjanski, Meša, kad sad nabrojite ta imena, Danilo Kiš, prosto se naježite kako smo imali, a i imamo velike pisce. Ovo je ipak jedan mali narod, jezik koji je vrlo sužen. Slovenski jezik jeste veliki i poznat, ali taj naš srpski ili srpsko-hrvatski je zapravo jedan mali jezik, jedne male grupe, malih naroda. I kada pogledate koliko smo velikih pisaca imali i imamo još uvek, zaista osjetite neku vrstu i ponosa i čuđenja. Imati jednog Andrića, jednog Nobelovca, pročitati Tvrđavu od Meše ili imati Danila Kiša. Za Crnjanskog je ta priča bila interesantna koju smo pominjali, ne znam da li si na to mislio. Naravno da je interesantna i za gledalce, pa je možemo čuti. Pa to je interesantan slučaj. Svojevremeno sam išao službeno nešto u Mađarsku i tamo su nas onda kolege iz Mađarske uvek vodile tamo posle tih sastanaka gde smatraju da bi nama bilo interesantno. Pošto su znali za moja interesovanja za istoriju crkve, onda smo uvek išli po crkvama, upoznavali su nas sa srpskim sveštenicima u Mađarskoj, išli smo kod pokojnog vladike i obilazili, ne znam, sakralne spomenike.
I jednog momenta neko od njih se seti, pošto znaju da sam bibliofil i da skupljam knjige i da objavljujem i sam knjige iz oblasti istorije, neko se od njih seti da me odvede u rodnu kuću Crnjanskog u Čongradu. I zaista mi odemo tamo u tu rodnu kuću u jednom starom delu Čongrada sa turskom kaldrmom, sa niskim starim kućama, pod zaštitom države, sa trščanim krovovima i to bude zaista onako jedno impozantno iskustvo jer smo ušli u jednu malu kućicu gde postoji neki mali stočić, gde postoji pisaća mašina i tamo postoji natpis da je ovde Crnjanski pisao svoje knjige, ovde je čitao, ovde je, ne znam, spavao, ovo mu je bila spavaća soba. Ja sam bio impresioniran. Nisam ni znao da postoji očuvana rodna kuća Crnjanskog u Čongradu. I obišli smo tu kuću, taj muzej, slikali se i ja dođem kući i ispričam suprugi kako sam bio u rodnoj kući Crnjanskog u Čongradu. I ona se oduševi i posle nekih godinu ili dve mi sa motorom odemo da joj ja pokažem tu kuću, jer je ona htjela da napiše tekst za politiku o toj kući. I mi odemo nazad u Čongrad i tražimo sad tu kuću na kojoj treba da piše tabla rodna kuća Crnjanskog, ali ne mogu da je nađem. I sticam okolnosti stane jedan bajker, mi bajkeri, ti znaš da sam ja bajker, mi smo vrlo solidarni, stane jedan bajker, vidi da nešto tražimo i ponudi nam pomoć i mi kažemo da tražimo rodnu kuću Crnjanskog. I on kaže da ne zna ni ko je Crnjanski, ne zna ni gde je ta rodna kuća, ali zna nekoga ko to sigurno zna. I odvede nas u jednu malu poslastičarnicu sa jednim stolom ili 3-4 stolice, gde jedan stari čikica prodaje sladoled. I mi sad sedemo u toj maloj poslastičarnici, čikica nam donese sladoled, mi pojedemo po, ne znam, 2-3 kugle i onda mi taj bajker kaže, gospodin, ovaj prodavac je bio gradonačelnik Čongrada 12 godina, sad je u penziji i ako neko zna gde je ta kuća Miloša Crnjanskog, to treba da zna on. I mi započnemo razgovor sa njim, naravno on je znao sve i on nama objasni istinu. Kaže, znate, mi smo u to vreme hteli da u Čongradu napravimo malo turističku atrakciju, znali smo da je Crnjanski veliki pisac, da je jako bitan za slovenski narod, da ćemo na taj način privući deo turista i imali smo jednu praznu kuću koja je bila u vlasništvu opštine, nismo znali šta ćemo sa njom i onda smo odlučili da to proglasimo rodnom kućom Miloša Crnjanskog i da na taj način privučemo turiste. I onda je on nama ispričao celu tu priču i s jedne strane čovjek bi mogao da ga optuži da su zapravo izmislili, s druge strane to je jako simpatično da su oni napravili od te kuće muzej. Kasnije se ta kuća pretvorila u kafanu, a oni su stavili tablu na zid nekadašnje prave rodne kuće Miloša Crnjanskog, gde ne postoji kuća, postoji samo zid. I tamo postoji u Čongradu i dan danas tabla i tamo udruženje književnike Mađarske svake godine donese i položi venac na njegovu rodnu kuću s punim poštovanjem. Tako da su se na kraju odužili Crnjanskom, ali je to bilo onako interesantna epizoda da smo mi bili impresionirani jednom kućom koja je slučajno opremljena, ali vrlo uverljivo. Vrlo uverljivo. Pored kolekcionarstva, da ne kažem bibliofilstva kojega ovde posjeduješ, pa čak i ova priča čini se tako fino se uklapa u to kolekcionarstvo i priče mogu, znači, koje se čuju da budu deo kolekcije nečije. Da, bude uvijek anegdota. Bilo je tako, pričali smo i za Andrića da sam bio tamo u tom apartmanu gde on napisao na Drini Ćuprija. To ne znam da li ljudi znaju, on je napisao u Moravici, hotel Moravica u Soko Banji, to na Drini Ćuprija, a za vreme rata, a zapravo to je hotel u vlasništvu KP Zavoda Sremska Mitrovica, i gde sam ja mnogo puta i bio i profesionalno i privatno, i bio čak i smešten u tom njegovom apartmanu gde je pisao tu knjigu. Tako da zapravo za sve te pisce velike, kada čovek ide njihovim tragom, kada ih čita, kada uđe u njihove živote preko njihove literature, zapravo uvek se negde sretnete sa njima. Jeste. I uvijek te zanima kakva stolica, kakav sto, okruženje, penkalo, slika, ispred, iza, prozor i tako dalje. I uvijek tu postoji neka anegdota gde se čak i čovek lično nađe. Da, ako zaista čitaš mnogo i ako uđeš u materiju duboko, negde nađeš i sebe. Kolekcionari su ipak soji, da kažem, koji tu pasiju tako uspešno neguju uvek. Znači, jednom kolekcionar, ako si uhvaćen u tu mrežu, ostaješ celoga života. Sakupljaš, tragaš, kompletiraš i kod tebe isto si u toj, da kažem, zamci, ne mislim... Pa jest, to si dobro rekao, da.
mi kolekcionari za sebe uvek priznamo da smo malo obsesivno-kompulsivni tipovi i da i svaki kolekcionar zapravo i jeste. Na neki način kompulsivno, neki tip koji ima neke svoje potrebe neobjašnjive i zapravo to bude zaraza. Jedan krug, Umberto Eco je napisao dobru knjigu, ne znam da li si čitao, sada su objavili on i Jean-Claude. Ne nadajte se da ćete se rešiti knjiga, ne znam da li si čitao. Da, nisam Jean-Philippe je bio neki promoter, oni su u nekih 15 glava zapravo analizirali u tom svom dijalogu kako je zapravo nemoguće utarasiti se knjiga. I svako kolekcionarstvo zapravo bude jednog momenta veliki teret. Sad, za razliku od drugih kolekcionara, mi koji se bavimo knjigama, u njima uživamo i moramo da ih imamo pored sebe. Ima ljudi koji se bave skupljanjem stvari koje su skrivene od javnosti, koje moraju biti zaključane u nekim sefovima, u mračnim tunelima, koji ne smeju da ugledaju svetlost dana, skupocene slike, oružje, noževi, medalje, tajni dokumenti, ne znam ja šta sve ljudi već ne skupljaju. Mi koji se bavimo bibliofilijom zapravo moramo biti u okruženju knjiga i knjiga mora biti dostupna. Ona mora biti kao kućni ljubimac, uvek na dohvat ruke, ona mora biti tu da ja mogu nju da prelistam, s njom se mora čovek baviti. Mora je prelistati, obrisati prašinu, pročitati. Moraju prijatelji koji dođu u kuću da imaju kontakt sa knjigom. Knjiga traži pažnju i knjiga traži taj otvoreni odnos prema kolekcionarstvu. Ja čak nikad nisam teo da stavim ni staklene police i da stavim staklo jer me to nekako čak udaljava od te knjige. Ona mora biti mnogo bliža. Hoću da kažem da i kolekcionarstvo ima različitih. Mi koji se bavimo kolekcionarstvima knjiga, imamo tu težinu da nikad kraja, uvek problem sa smeštajnim prostorom, uvek problem sa prašinom, naročito u Subotici, u našem gradu, uvek problem sa tim da uvek imaš više knjiga koje bi hteo da kupiš nego oni koji imaš. Nikad ne stigneš da pročitaš sve što hoćeš, a sve bi voleo. Dakle, to jesu problemi, ali ja to uvek smatram nekim slatkim mukama. Generalno, kada čovek uđe u taj začarani krug kolekcionarstva, zapravo ja ni ne znam način da se iz toga izađe. Zapravo, ja sam sad zapravo druga generacija koja skuplja knjige, moj sin će biti treća generacija. Kažu da biblioteka kućna ima svoju težinu i pravi smisao kada postoji 3 generacije porodice koje skupljaju knjige. Ja sam eto druga. I zapravo mnogo puta sam razmišljao koliki mi je to teret. Prilikom seoba, prilikom smeštaja, prilikom našeg normalnog života, jer mi živimo svaki deo kuće nam je tapaciran knjigama i to zaista bude teret. Ali se ja najbolje, najsigurnije, najslobodnije, najušuškanije, najkreativnije, sve osjećam u našoj biblioteci, kao što se osjećam prijetno kad odemo kod tebe u tvoju zavičanu biblioteku. Pa je privilegija biti okružen knjigama i slikama, naravno. Pominjao si neke od savremenih pisaca. Evo, tu su tvoje knjige, tu su knjige na podu, evo, od Ninove nagrade, od svih nagrada, ti si baš jedan od onih pasioniranih koji koliko sakupljaš, toliko i čitaš knjige, znači vrlo si upoznat. Ali obično ljudi kada dođu u neku biblioteka zapitaju, to ne mora da bude dokaz vrednosti biblioteke, ali obično pitaju, a koju to najstariju knjigu imaš? Ili koja je to knjiga koju bi ti, što ne mora da znači da je najstarija i najvrednija knjiga, ali koju bi ti onakvu knjigu izdvojio? Koju posebno kada treba da se očisti, kada treba da se prašina ukloni, koja je to polica gde ti onako sa posebnim nekim otvorenim srcem ideš prema njoj? Pa ne znam da li postoji određena knjiga, postoji određeni pisac kome se uvek vraćam ili određeni pisci kojima se uvek vraćam. Knjige ne postoje, ali recimo moram da znam gde se knjige nalaze. Moram da znam u kakvom je stanju knjiga. U bilo koje doba dana i noći ja otprilike znam, ako ne i tačno gde se nalazi koja knjiga, znam otprilike policu, znam u kojoj grupaciji bi trebala da bude. I zapravo to je ono što kada čovjek ima svoju biblioteku, on mora s njom da se bavi. To je kućni ljubimac s kojim se moraš baviti. To ne može biti pas koga ćemo držati vezanim na lancu negde u dnu dvorišta da ga niko ne vidi. Pas mora da bude uvek pored naših nogu, da ga mi češkamo, da on bude radostan. Takva i knjiga mora čovjek s njom da se bavi.
Da li postoji neki kutak koji više volim? Ne, ali postoje pisci kojima se mnogo rađe vraćam i periodično, svakih nekoliko godina, pre svega uvek se vratim ruskim književnicima, pre svega Dostojevskom, ceo život mu se vraćam. Od naših se ceo život vraćam Krleži, koga je ova nesretna situacija izbacila iz naših lektira, ali ja sam i dalje krležijanac i dalje ga čitam i dalje mu se vraćam vrlo često, Crnjanskom, Meši, Andriću. Sad čitam sve, naravno, što je aktuelno. Od naših aktuelnih pisaca tu su Albahari, sad čitamo Filipa Davida, naravno morali smo njega da pročitamo jer je bilo jako važno da čujemo što on ima da kaže. Čitali smo naravno i Životinjsko carstvo od Albaharija, Basara, sjajan pištala, sjajan, veliki krug dobrih pisaca. I ono što je interesantno, nekada su pisci bili jako učeni ljudi i jako retki. I nekada je zaista, kao što je bilo teško skupljati knjige, nekada je bilo teško i pisati knjige. U davna vremena pismeni su bili jedino učitelji i monasi, pa su jedini i prepisivali knjige. Nešto kasnije su pismeni ljudi bili oni koji su bili bogati pa su mogli da se školaju, dok je najveći broj ljudi bio nepismen pa nije znao ni da čita, kamoli da piše knjige. Sada je recimo to tako lako jer je veliki broj ljudi je pismen, veliki broj ljudi je načitan i sada imamo situaciju da toliko dobrih knjiga ima, ne samo na našem tržištu, nego uopšte u svetskoj populaciji, toliko različitih ljudi koji su načitani, koji su se nabildovali prethodnim čitanjem tuđih knjiga, bez obzira na profesiju, na obrazovanje, toliko dobrih knjiga ima na svetu da zaista sad onaj koji je bibliofil ima veliku opasnost da nema kraja. Nekada se znalo, ti kupiš, 30-ak klasika i ti kažeš ima biblioteku svih najbitnijih klasika koji postoji na svetu i završio si neku svoju želju da imaš svoju biblioteku. Sad je toliko dobrih knjiga na svetu da ti moraš da imaš biblioteku, maltene kao kongresna biblioteka, da imaš 100 ili 200.000 knjiga godišnje se objavi koje su zaista vredne pažnje. Da. Dogodilo mi se da sam iz sopstvene zbirke, zapravo to su dela Šekspirova, mislim da je 16-17 knjiga, da sam dao knjigu pod brojem 7 ili 8, to je naravno Romeo i Julija. Dao sam nekom verovatno za lektiru. 20 godina bila mi je okranjena taj komplet Šekspirov. I uspio sam da ga nađem ovde u Subotici, u parku, kada su ti dani prodaje knjige, pa ima i neko ko donosi stare knjige. Da kompletiram, sad sam srećan zbog toga. I osjećaš se ispunjenim, ja mogu da potpuno te shvatam. Da, ali gde si ti možda, imaš li neku priču, za kojom si knjigom jurio, gde ti je trebala, šta ti je trebala? Ja, za svakom sam jurio, ali mislim, za svaku knjigu to je jako interesantno. Kad je kolekcionarstvo u pitanju, svako ko se bavi skupljanjem bilo čega tačno zna za taj predmet sve što se tiče te priče, gde ju je nabavio, kad je prvi put čuo da postoji taj predmet, gde je pročitao prvu informaciju. Kad govorimo o knjizi, za svaku knjigu tačno znam gde sam je kupio, kad sam je kupio, kako sam do nje došao, naročito kada su to knjige koje su bile ređe ili do kojih se teže dolazi. Najnoviji primjer, evo recimo imam od pre 5 dana, ti se ne sjećaš, ali pre jedno 15 ili 20 godina ja sam kod tebe fotokopirao Krug okovanog šetača Milete Đonovića. Ti si mi dao knjigu i ja sam je fotokopirao zato što sam je pre 20 godina nekome pozajmio i ona je nestala. I onda si mi ti dozvolio da u Zavičajnoj biblioteci napravim kopiju i eto, posle 20 godina ja pre nedelju dana nađem od jedne žene ovde u Subotici da prodaje za 115 dinara. I eto, kupim knjigu koju sam 30 godina od našeg pokojnog Mileta tražio. I tako da svaka knjiga ima neku priču. Sjećam se Veselina Đuretića kad je bila zabranjena, svojevremeno je rad objavio, Saveznici Jugoslovenska ratna drama. A naravno ja tu imam jedan deo biblioteke takozvanih zabranjenih knjiga koje su u to vreme bile zabranjene i koje su bile kažnjive, koje su isto u nekoj mojoj kolekciji. Tako da svaka knjiga ima svoju priču, svaka koja se nabavi ima neki svoj put, svaka donese neku radost. A recimo isto tako kao što si ti rešio sa Šekspirom, ja sam rešio sa Zlatnim runom. Jer sad vidim da ga ima. Sad se Zlatno runo može naći, svi tomovi se mogu naći, ali dugo godine, ja mislim 15 ili 20 godina nije mogo da se nađe ceo komplet svih tomova.
pa sam pre nekoliko godina ja našao neki stari komplet, isto sam nekome pozamio pa mi nije vratio. Sad vidim da ga može naći. Pa sjajna priča. Vidi, ja sam se toliko zaneo i toliko mi je lepo ovako pričati sa tobom o knjigama i o knjigama, ajde da napravimo jednu muzičku pauzu mi, pa da nastavimo posle. Slažem se. Pa šta vi predložiš, šta da čujemo? Hoćemo želim. Ajde, da poželimo. Ajde, to pa ćemo nastaviti razgovor. Vaš. Želim da te dotaknem još jednom, da ti pipnem rame ramenom, jer to mi je vrlo važno da te dotaknem, nežno mazno želim da te poljubim još jednom, da ti liznem usne jezikom, jer to mi je vrlo važno da te poljubim, nežno mazno znam, ne voliš me znam, sve to dobro znam.
Evo videli smo sjajan spot, ali on je snimljen u nekom... Pa je to kod tebe, taj studio ili kako? To da, to je naša pa čekaj, muzička ti soba. knjige skupljaš ili instrumente ili... Jedno i Kolekcionar je uvek kolekcionar. drugo. Ali da je jedno i drugo. Da, kolekcionarstvo je zarazna kategorija, ali ja skupljam instrumente i knjige. Ovdje iza vas vidim bio je red poređanih, to su žičani instrumenti gore. Da. Pa svega. To su zapravo ta dva moja hobija, da kažem, eto, neke privatne neke moje fobije ili interesovanja, skupljanje instrumenta i knjiga. To radim 45 godina, i jedno i drugo. Pa čini se si dogurao dosta daleko u tome. Pa sad ne znam koliko je to daleko, ali mene čini srećnim s jedne strane, a s druge strane čini me naravno opterećenim, jer brinuti se o kolekciji instrumenta je zaista teška stvar. Nije ni malo lako, ali je isto zarazno, kao i sa bibliofilijom. Nema kraja. Da, mi sad nekako okončavamo ovu emisiju opušteno, ali sad si takav šlagvor dao da ću ja predložiti i glavnom i odgovornom uredniku, jednostavno on će mi dozvoliti da mi nastavimo priču i bar još jednoj emisiji, ali prvo da mi kažeš, jesu u funkciji ti instrumenti tamo sve? Manje više, ali možda se svira na njima? Da, to je najvažnije, da oni moraju biti u funkciji. Znači to nije tek onako muzeološki, nego su svi u funkciji, može? Oni moraju biti ispravni, moraju biti zaštićeni na određenoj temperaturi, na određenoj vlažnosti vazduha da bi mogli da opstanu i neki su vrlo stari, neki su i naravno kupljeni pre 10, 15, 20 godina ili možda pre godinu dana, ali kad govorimo o onim starim instrumentima, oni moraju da imaju posebnu brigu i zapravo to i jeste teret. To zaista jeste teret. To je kad imaš nekoliko stotina kućnih ljubimaca o kojima treba voditi računa, ali jako slatka stvar, jako bitna i kao i za knjige. Svaki instrument ima svoju priču. Da, evo vidi, imam privilegiju da pomilujem knjige. Ja knjige volim da pomilujem, volim umetničke slike čak, da pomilujem platno, ali da ne kažem skulpture. A da li bi ti meni dozvolio da pomilujem i tvoje instrumente? Obavezno, oni zato i služe. Oni su najrazmaženiji kućni ljubimci koji vole milovanje, jer knjiga koja se ne prelista, ne čita, ne briše, vrlo brzo postane stari papir. Instrument na kojima se ne svira, koji se ne miluje, koji se ne održava, postane neupotrebljiva stvar vrlo brzo. Možemo da se dogovorimo da snimimo još jednu emisiju, bar među tvojim instrumentima? Pa naravno, ali ja nisam siguran da tvoje gledalce to može da zanima, jer to su zaista privatne kolekcije koje... Pazi, držim za sebe da sam prosječni gledalac. I jesam. I samim tim me zanima. Zanima me ma kako sam okružen sa 300.000 knjiga u čitoj biblioteci gradskoj. I preko 300.000. 350, ja mislim da imate 350.000, da. I ma kako sam na zavičajnom odeljenju okružen sa, da ne kažem, hiljadama knjiga. Pa evo, ja toliko mi prije da budem okružen ovdje i sa tvojim knjigama koje tako pažljivo i tako nekako sebično, tako lepo, ljupko, kao roditelj dete, tako ih čuvaš i neguješ. Eno instrumente tako fino poređane ovdje kraj nas, tamo dole gde ste snimali ovaj spot, pa da se dogovorimo prvom prilikom kad budeš u mogućnosti da nastavimo mi da snimamo i da razgovaramo. Ti svakako dolaziš na kafu pa se vidimo i dogovaramo za sljedeći susret. Puno ti hvala što smo ovih 60 minuta ovdje u jednom prijatnom razgovoru protrčali. Meni je bilo toliko brzo da... Pa hvala tebi, ti si uvijek dobro došao, znaš, i sam i bez kamere, tako da se družimo i bez kamere i sa kamerom, pa nadam se da će možda nekome biti interesantno i motivišuće da onaj ko čita počne da piše, a onaj ko voli da čita da ide i kupi knjigu. I da iskuplja. I da iskuplja. Sigurno. Puno ti hvala. Hvala tebi. Dakle, poštovani gledalci City televizije, evo, rastaćemo se uz reči koja je izgovorio Svetislav Rajašić, da je biti okružen knjigama, biti okružen slikama, muzikom, instrumentima, zbilja nešto najplemenitije što vam može samo dobro doneti. Pa i vi okružite se i knjigama i slikama, dobrom muzikom, instrumentima, vodite ljubav, moje ime je Mile Tasić i do naredne emisije uz Gutlje i Pasku kafe vas pozdravljam.